Ovo smo kod Reni Bunara 41, piše. Ovde je obala. Čekaj, kako to izgleda. Ovde se vidi nelegalno priključenje, da je neko bušio, katra nam stavljao, neke cevi. Gledajte na šta to liči. To je valjda ide ovamo. Ne može da se priđe. Neka tabla, neka struja. Jednom imamo struju koju distribuira Beogradski vodovod. Od kada Beogradski vodovod prodaje struju nelegalnim objektima? Ne znamo. Ovo je ta neka skalamerija. To su neke kuće. Ne možeš da uđeš. Ovo su tu neki ljudi. Valjda ja se sklonim. Sve tu struja do zgore ide, Sreni Bunara. Sve je polomljeno, prikačeno, voda nelegalna. Nema baš puno zemalja u kojoj se ovo radi ovako stvari. Ali kod nas je to sve šije miga đure. Ovo je sve bilo ovako drveće. Su pokidali, polomili, smetalo im je, da su nešto i potrovali. Može se reći prava jes, na Savskom nasipu. Čekaj, ovde. Uf, ludilo. Aj pa malo kasnije.